Dečkići, di ste dečki? Pa tak. Kako ste vi dobri dečki? Jel da? Ne. Ček. Odite dečki. Dođi. Sve popapao. A ti mali? Mali. Ide mali k pihi. Mali ide kod pihe. Dođi. Gledaj. Dođite. Bravo. Mali. Mali, kod pihe. Aj pogledaj. Dečko. Dobro. Ima hrasta. Pusrlin. Di je lepi dečko. Di je zgodnik? Zgodnic?